Prosto sam nekako uvek gledajući šta bih mogla da uradim na svom licu, čarobni mic napravi fantaziju, sve ono što nas čini srećnima. Apsolutno sve treba da uradimo. Jer hoćemo da promenimo sebe, hoćemo, idemo u to. Ja se osjećam ovde kao pod kućom. Kako si ušao pa zračiš. Onda kada volite sebe, onda možete sve. Prosto ne znam šta bih ovde dodala. To je ono što ja kažem, ko ovo televizija? Ana, mi snimamo, molim, priberi se malo. Izvinite, to je ovo televizija. Vrlo sam opušten. Ništa ne boli. Ajmo me. Kristina ima lakve ruke. I zna što radi i ima najbolje. To je jedna lakva. Kad nije dođete, kao da vam ako dođete novim, da se odmorite. Apsolutno ništa ne osjećate, samo vidite rezultat i lepotu postavite. Ne, lako je meni da budem dobro kad imam tako pacijenti i prijatelji. Zdravo moje lepe žene i šira publiko. Danas imam najveću čast da sa vama podelim razgovor sa jednom od najvećih zvezda mladosti svih nas. Svi mi smo gledali Bolje život u reprizama pa par jedno desetak puta i nikad nam nije bilo dosadno. I danas moja omiljena ličnost iz te serije, a imam veliku čast da budem njen izabrani doktor. Lidija, mnogo mi je drago da možemo da organizujemo ovakav razgovor. Hvala vam što ste gost u ovom videu i vola bi da moja publika vidi koliko ste vi divna jedna osoba van kamera. Hvala Kristina mnogo, ja sam presrećena što ste vi, vaš moj doktor, u moru mnogih, jer ste najstručniji, jer vama zaista čovjek u vas ima poverenja, jeste nežni, jeste nasmijan, jeste pre svega jedan divan čovjek. I samim tim, zaista ja, kad god dođem kod vas, osjećam se fantastično, kao da smo došli onako da pročaskamo nešto, a uzgred i obavimo posao zbog koga sam došla. To vas ja prevarim po razgovoru, pomalo samo bocim. Mislim, imam, uvek ja to pričam da imam veliku sreću da moji pacijenti prvo budu divni ljudi s kojima mi se poklopa energija, a s druge strane da budu prirodne prelepotice i da ja bukvalno nemam to šta da radim, nego samo da im održavam tu lepotu koja je uvek postojala. Kada imamo početnu tačku, lepotu Lidije Vukićević, tu je postao mene kao doktora minimalan. Više volim da provodim vreme sa njom i da razmenjujemo životne iskustva i mudrosti, a onda nešto uskoro se malo bocnemo, to nam je zanemarljivo. Nas dve smo imali sreće da se upoznamo preko zajedničke prijateljice Mire iz Mirjam Laserskog centra, gde negujemo zajedno i vi i ja našu liniju, zatežemo se uz pomoć nehiruških i ne bockalice, da tako kažem, ima najširi dijapazon lasera, tako da smo nas dve preko zajedničke prijateljice napravili ovo saradnje i druženje. Da, preko zajedničke prijateljice koja nas je spojila i ja sam stvarno presrećena zbog toga. Prosto sam nekako uvek gledajući šta bih mogla da uradim na svom licu i šta bih da održavam, da bude onako kao što je bilo, tražila i gledala razne neke kuće koje se bave prosto zadržavanjem tog nekog mladalačkog izgleda, da kažemo, ili svežine lica. I nikada zaista nisam nailazila na neko ko bi mi bio onako po mojoj nekoj meri, s obzirom da je to zaista velika stvar prepustiti lice nekom. A pritom sam glumica, a pritom moram da imam mimiku i sve ono što ide uz to. I onda kada sam otkrila i već poznatu uveliko Rea kuću i dragu Kristinu koja čarobnim mic napravi fantaziju, ja sam stvarno presrećena, potpuno onako. Mislim da je svaka žena prezadovoljna i presrećena onda kada se ona osjeća dobro i kada se pogleda u ogledalo i kaže u fenomenalno.
onda je jača, onda onako ide, korača snažno. Da sve ono što nam smeta na našem fizičkom, u našem fizičkom izgledu i na licu, negde nam daje neku crtu onako malo da smo i nervozni i nismo prijatni i nismo baš dobri i nismo baš onako dobri ko što bi trebalo da budemo i zatvoreni i snuždeni i sve. Tako da, Kristina, mnogo hvala. Ja odlazim na svoje snimanje apsolutno bez šminke i to bez naočara, bez ičega i onako ponosno stanem ispred šminkerke i kažem izvolite, našte mi za ovu scenu. Samo mi se. Da. Zato, vi ste izuzetno popularni na društvenim mrežama i mi smo svi od samih vaših početaka na društvenim mrežama sve to pratili. I sad kad smo prvi put objavili vaše lepe slike i tagovali Rea kliniku, meni i mog doktora, kako je reagovala publika? Ja, koliko sam ja ispratila do sada, nije tu bilo mnogo tagovanja doktora estetske medicine, gotovo uopšte. I sad po prvi put kad ste nešto pomenuli, kako je reagovala publika? Da li je naišlo na odobravanje? Šta vam piše u inboxu? Ja sam prvi put stvarno radila sa licem nešto i to sam poverenje apsolutno stekla kod vas. I onda kada sam objavila slike, to je bilo stvarno fantastično. Nijedan, apsolutno nijedan negativan komentar. Svi su rekli Kristina i njena ekipa, ona je kraljica, ona zadržava prirodnost. Dakle, niko nije bilo kakav komentar suprotno tome rekao kao jao zašto, pa treba da zadržite kao što već ljudi imaju neke predrasude, nego su svi apsolutno bili komentari fantastični, svi vam mnogo veruju i svi su stvarno oduševljeni vama. Tako da, ja sam samo podelila tu svoju zajedničku sreću sa svojim pratiocima na Instagramu. A ono što meni interesuje, da kažem da popričamo malo filozofska tema lepote, ja znam iz naših razgovora da i vi i ja zagovaramo da prvo dolazi i to duhovno, i to profesionalno, i to emotivno ispunjenje, pa onda dolazi isto estetski. A recimo, ja na društvenim mrežama, kada nailazim na razne komentare, ljudi zameraju kad se neko potpuno promeni i kaže promenila je lični opis. Sad, moja negde mišljenje, da čujem i vaša, moja negde mišljenje, ja recimo nisam ni duhovno, ni emotivno, ni socijalno ista osoba koja sam bila sa 25 godina. Ja sam se kompletno i nadogradila i potpuno sam drugačija, verovatno bi Kristina 25 se ne bi ni družila sa ovom Kristinom od 37. I ne vidim zašto, ako se potpuno ne promenimo kao lično, ne bi promenili taj fizički izgled, ako nam dozvoljava mogućnosti i ako to i dalje u prirodu. Naravno, ja sam za stava da sve ono što nas čini srećnima, apsolutno sve treba da uradimo. Dakle, nikada nisam bila pobornik toga da kao, jao, zašto se toliko promenila? Zato što je želela, zato što je srećna, zato što je potpuno, duhovno se negde, njen sadržaj je izmenjen. Sve ono što čini da naš sadržaj bude kompletan, da mi budemo stabilne ličnosti, a to dolazi iznutra, nadograđujući to spoje, treba raditi. Apsolutno. Tako da, ja ne znam zašto ljudi kažu neko je promenio skroz, pa neka je, želeo je to. Lepše se osjeća, bolje mu je. Samim tim što ste rekli da se mi vremenom kroz vreme, naravno se mi iznutra nadograđujemo. I apsolutno, ako idemo, naravno govorimo o tome, ako idemo jednim pravilnim putem, samo budemo još sadržajniji i onda znamo šta hoćemo. Jer hoćemo da promenimo sebe, hoćemo. Idemo u to i to je to. To je ono što je jedno da je najvažnije. Mnogo doktora su završili edukacije širom sveta kod najboljih doktora, kod najboljih edukatora, ali je najbitnije da se poklopi istomišljenost i energija sa pacijentom, jer samo na taj način garantujem uspeh. Mnogo imam pacijenata i poznatih ličnosti koje sam ja stvarno odbila da radim, jer prosto razlika u energiji, razlika u mišljenju dovodi do toga da niti ću ja biti zadovoljna moj rad, niti će i pacijent biti zadovoljna rad. A zato što ste vi veoma odgovorni prema sebi i prema svom poslu i to se apsolutno osjeća. Ja prvog trenutka, prvi dan kad sam došla kod vas, ja sam se osjećala kao da se znamo, ne znam, 100 godina i nekako su nam se energije poklopile i potpuno, bez ikakve trunke zabrinutosti kako će da izgleda, ja sam se prepustila i rekla to je to. Tako da, verujući, pre svega, vi imate bogato iskustvo, baš bogato iskustvo. Drugo, nasmejani, vedri, unapred kažete kako će da bude, potpuno napravite atmosferu, a to je sve umeće.
To je stvarno umeće jedne kompletne ličnosti kao što ste vi. Tako da, ja se osjećam ovde kao kod kuće. Uopšte se ne osjećam kao, eto, došao sam sad, jel, da ću da me gori, ma ne pomišljam na to. Pomislim da vidim nasmijanu Kristinu kad uđem unutra. Klinika mi je potpuno nevladila, ne ostala da ostala da mi je trenutka da besedstva, što se mi dešava tako često. Lepo ste i rekli, zadovoljna žena je prosto obasijava tim zadovoljstvom i bolje prolazi, da kažem, i u okolini. Vi imate i novi projekat, ne znam koliko smemo da popričamo o tome. Odlično, sad je već to izvesno i vrlo brzo ćemo vas gledati na malim ekranima ponovo u omiljenim serijama. Možete malo da nam kažete koliko je to vaše unutrašnje zadovoljstvo doprinelo da budete bolji i u svom poslu? Naravno da je mnogo doprinelo. Samim tim što posle eto, jedne velike serije koja je bila skoro pre 30 godina, to je Bolji život, ja sam ponovo ušla u jednu ekstra gledanu seriju koja se zove Igra sudbine i verovatno je publika očekivala sad da je vidimo posle 30 godina. E pa eto, posle 30 godina ja malo pre rekao, idem apsolutno bez šminke i dobro se osjećam, apsolutno bez trunke šminke, što je stvarno velika prednost kad imamo vas i kad je to sve na svom mestu. Tako da, sigurniji ste nekako, u kadru ste sigurniji, znate da pogotovo ako igrate jednu ženu koja je onako dama, a nešto je spolja dama, a iznutra ona ima nekih propusta kroz odrastanje, znači jedan veoma zanimljiv lik, ali u svakom slučaju ona fizički treba da izgleda dobro. E, za to što fizički izgleda dobro, Kristina, hvala. Mnogi vaše kolege sa seta su mi rekli da izgledate fenomenalno, da ste predivna osoba, da ste divan kolega i ja jedva čekam da vas vidim na novim kadrovima i da dešerujem kako ste lepi ponovo na malim ekranima. Ja se radujem toj seriji, radujem se što sam, u stvari nekako uvek sam najviše cenila u životu prijateljstva. I mislim da to ostaje za ceo život, tako da sam pre svega srećna što imam jednog divnog prijatelja za ceo život, a to je vas, Kristina. Hvala. Ono što je meni ostalo kroz moje odrastanje je da je Lidija uvek davala podstrek svim mladim ženama da mogu same, da treba da rade na sebi i da vi ste samostalni umetnik i sve možete da uspete sami kroz život. Šta je to što biste vi sad savjetovali mladim devojkama, ne samo u vašoj profesiji, nego uopšte mladim ženama koji ulaze u svet odrastanja, u biznis priče, u životne priče, šta je to na što treba obratiti pažnju? Ja mislim da svaka žena, svaka devojka treba pre svega da voli sebe. Onda kada volite sebe, onda možete sve, kad ste zadovoljni sobom. Ukoliko niste zadovoljni u nekim segmentima svog života, menjajte. Menjajte, nemojte da pribegavate navikama. Navike su nešto što nas čini, potpuno zatvara naš život i ne da nam da koračamo napred. Dakle, odlazite od navika, idite napred, menjajte se kako iznutra, o čemu smo malo pre pričali, s godinama, naravno, svojim iskustvom podučeni, dobijamo još sadržajnije negde, još smo odlučni, znamo šta hoćemo, znamo šta nećemo, a tako i spolja. Dakle, bavite se, ženi je, iskreno rečeno, zaista važno da lepo izgleda, da bi mi bila zadovoljna. Pogotovo na Balkanu. Tako da, nećemo da govorimo o tom unutrašnjem sadržaju i lepoti, to se podrazumeva bar kad smo nazvali u pitanju kada govorimo o ženama. Dakle, to treba, naravno, nositi, imati. Ali verite, budite zadovoljni, menjajte na sebi ono što vam se ne dopada i osjećat ćete se mnogo bolje, mnogo lepše, bit ćete poletnije, sigurnije. Onda, kad vam ono kažu, kako si ušla pa zračiš. E, za to zračenje, molim vas, dođite kod sve obećalo. Sve obećalo. Ja ovde prosto ne znam šta bih dodala. Znači, to što ja kažem, najbitnije je da se pacijent i doktor koji postanu i prijatelji na energijama poklope i u razmišljenjima i to je onda ključ uspeha dobre i estetske procedure i dobrog odnosa.
moje lepe žene i širo publiko, drago mi je da ste danas sa nama i da vam se ovakvi tematski vidi dopadaju sa mojim lepim ženama, mojim uspješnim ženama i žene koje treba da služi motivacija za sve vas. Hvala vam puno i vidimo se uskoro ponovno.